Dragan Popović Kuruzlija iz Ponikovice kod Lunovog sela, profesor muzičkog u penziji, sa obavljanjem seoskih poslova počinje čim se raziđe magla po kojoj su poznati ovi krajevi. Slep je više od 3 decenije, ali isto toliko gubitak vida posmatra na sasvim neuobičajen način. Mene gubitak vida nije zaustavio ni za tren. Ja prekoračih u svet tame, kako imam običaj da kažem, mrak je samo jedna nijansa svetlosti i ja je tako prihvatam. Draganu nije potreban majstor za popravke u kući i oko nje. Pravi nameštaj i ukrasne predmete od drveta, koristi motornu testeru i cirkular. Dok se svima dlanovi znoje od prizora, on postavlja stiropor na odžak koji je prethodno sam i očistio. Kako kaže, ima posla za još 3 života, a visine se ne plaši. Jeste, ne bojim se visine, ne vidim visinu, pa se i ne bojim. U stvari, ljudi treba da se boje niskosti, nizine, ovo govorim alegorijski, da ne treba nikada ništa nikome činiti što ne bi hteo da tebi ljudi učine. Nemoj pa se ne boj. Saznajemo i da je lako biti neustrašiv kada imaš pravog saputnika. Draganova saputnica, supruga Slavica, je i njegov oslonac. Zajedno su prošli sve što im je život donosio više od 20 godina. Mnogo, mnogo i lepog i manje lepog. Dobar je Dragan. Radimo sve zajedno. Sve zajedno radimo. Nije nam ništa teško. Meni pored njega ništa nije teško. 24 godine i malo više od toga, ali to je proletelo kao 24 dana. Sve moje tuge ona je izlečila za nedelju dana. Hrabrost, ljubav, podrška. Od Dragana su stvorili čoveka koji peva, svira, a mnogima je poznati kao inspirativan zdravičar. U pesmi mu se često pridruže prijatelji. Za tugu da ne znaš, radosti svuda da ima. Amin, Srbijice moja voljena, najlepši biser u pod nebesima. Ja sam ovdje sa sela, uvek srca vesela, preko sela pa obrak, jaže konja nisoka, gledam neću nagona. Preko sela pa obrak, jaže konja nisoka, gledam neću nagona. Uz napor, ali i pesmu i podršku prijatelja, Dragan i Slavica sagradili su i svoj dom, baš kakav su želeli. Mi smo ovde došli na ledinu, bila je Amazon džungla. Nije mogla zmija da prođe, a da svlak ne podere. I sve smo to zajedno iskrčili, pomagali su nam zajednički prijatelji. Sve smo stigli da očistimo i da privedemo upotrebi. I ovo je naš raj. Kad čoveka zadesi nesreća, mora pronaći nešto što će ga okupirati, čemu će se sav predati. To je jedini način da život uvek ostane lep, poručuje nam Dragan.